Kada smo nedavno razgovarali, gospodine Milatović, vi istakli ste da je jako važno sada se ponovo organizovati na pravi način kako proizvodnja ne bi trpela, s obzirom da ste izašli praktično iz bivših prostorija Hamure 1. maj. Kako sad radi on? Radimo pa otprilike tako po planu. Sve to zahtjevno preseljenje je složeno, ali u principu ide po planu. Sada smo preselili šivaru, počeli smo da radimo ove nedelje u pogonu Gali i ostalo je još da se preseli krojenje i magazin koje da po nekom dogovoru do kraja januara imamo rok da i to sprovedemo. Koliko radnika imate u krojačnici u bivšim prostorima 1. maja? Oko 20 radnika, možda malo više. Da li ovdje postoje uslovi da se kompletna krojačnica premesti? To je već obezbeđeno, organizovano. Oprema je stigla, automatsko krojenje, tako da je to, ajde da kažemo, već smo sigurni da ćemo raditi u roku koji smo najavili. Istakli ste da je neophodno raditi u smenama. Da li ste to realizovali? Jesmo, to je upravo ovo što sam rekao, počelo da radi od ove nedelje. Ja počeo da radi ta druga smena. Nedavno sam video da je i jedan kontingent gotove robe otpremljen partneru. Kada sam prolazio, vidio sam kamion šleper. Jeste, da, ali to su poslovi koji se rade u prvoj smeni u pogonu Gali, tako da to nije još uvijek posao koji je započet u Hamuri, ali uskoro će i ti poslovi biti otpremljeni. Trenutno koliko radnika radi na kojim poslovima? Trenutno radi u jednoj smeni 150 radnika. Poslovi su sportski sako, a druga smena koja je počela da radi je se još uvijek popunjava, ali je planirano oko 120 radnika. Znači, bilo bi 320 radnika sve zajedno. Da li je to optimalan broj radnika koje je moguće uposliti s obzirom na kapacitete ovdje? Jeste, to su, da kažemo, puni kapaciteti ovog pogona. Se radimo dvije smene. Čak možda i malo mogu biti povećani, tako da nameravamo i to da ispunimo, da kažemo, da budemo 100%.